Malo pre sam razgovarao sa gospodinom Mitićem i on je istakao da je gradska uprava mnogo učinila. Pomenuo vas da ste zajedno sa njim uvek tu. Kako protiče zona u Pirotu? Pa znate šta, mi kao grad trudimo se da bude sve u redu, da budemo pravi domaćini filmskoj ekipi i trudimo se za ovih 7 dana da proteknu sve najboljem redu, da im omogućimo najbolje uslove za rad. Ja mislim da filmska ekipa sa gradom Pirotom je zadovoljna. Snimat će se ovde 23 scene u Pirotu. Koliko dana će oni biti ovde? Oni su od 1. do 7. A, 7 dana. Septembra. Biće snimljene 23 scene. To je jedan veliki deo scena, biće snimljen u Pirotu. Naprimjer, u Nišu se snimaju samo 4 scene, na Vlasini 4. Tako da, jedan veliki deo filma biće baš upravo snimljen u našem gradu. Vi ste im tu pri ruci i za statiste i za sve što je potrebno drugo. Da, ja sam zadužen ispred grada kao pomoćni gradonačelnika da ispred grada i gradonačelnika Vladana Vasića ovo sve protekne u najboljem redu. Osim mene u organizacionom odboru su još ljudi, to je čitav tim ljudi, tako da nije, zahvaljujem se ujedno i njima, javnim preduzećima, institucijama kulture u Pirotu, nekim sponsorima privatnim koji su učestvovali u produkciji ovog filma. Uglavnom, dosta ljudi je izašlo u susret, što privatnika, što institucije grada, što javnih preduzeća, da ovo sve bude u redu. Jednu tehničku stvar ću vas zamoliti. Evo, ja ću da snimim. Saobraćaj ovom frekventnom ulicom u jednom periodu je zatvoren. Možda treba okvirno kazati ljudima da znaju da ne idu ovom ulicom, da idu sa suprotne strane. Kada se zatvara obično put po praksi? Organizator, odnosno produkcija ovog filma je uputila dopis Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno saobraćajne policije, i napravili su tačno redosled kada će snimati scene dinamikom po određenim danima. Tako da, uglavnom, snimanje počinje u 12 sati pa do kasno uveče. Međutim, pošto sam prisutan non stop ovde sa ekipom, kao tu da budem ispred grada, da im se nađem pri ruci, mogu da kažem da nije lako sad na osnovu ovog iskustva koje sam dobio snimiti film. Neke se scene odlažu po nekoliko puta, tako da definitivno ne može da se precizira kad... Dobro, ali od 12 pa do večeri da ljudi ne koriste ovu ulicu. Od prilike, na primjer, od sutra najverovatnije imaju isto toliko rano, u ranim jutarnjim časovima počinju snimanje, znači negde oko 10 sati, pa uveče, ne znam, do 1-2 sata noći. Znači, ja se izbjegava, narednih nekoliko dana ova ulica se traže druga rešenja. Danas i sutra, u sredu, ujutru, ekipa filma Vrati sezone odlazi iz našeg grada, tako da samo još sutra.